Здраво, другари! Здраво! Това даше нова епизод от ПКХД! Данас, как се знате, пажиче! И яка съм срещена! И данас ćemo да уживамо и да се мал тркамо и такође мало да, да ја на, конечно напред наместим негде лепо јелку. Напокон добила се неку јелку. I igrat ćemo još neke super igre. I uživat ćemo. Hajde Larise, idemo da se trkamo. Također, pošto ja sam Deda Mrazica. Čekaj, ne, krenula sam. Tako izgledam kod Deda Mrazica. Sad ću da kao poklanjem poklone, pošto znate onu foru. Poklonite poklon ovom. Sad ćemo... Hajde sada... Pošaljemo par poklontića. Idemo ovdje. Vamo. Hajde, Larisa. Gdje mi šaljemo poklone? Gdje možemo da pošaljemo poklone? Nemam pojma. Hajde, bude ti malo daj poklone, Emily. Nećemo da budemo takve. Idem ja da se trkam, da vidim da li ćeš me uspjeti pobediti. Ajde, trkaj se prvo ti. Ja ću do tada da otkrim gdje se plaća to da... Hangar! Drugari, moramo biti brži od Larise. Okej. Hajde! Ne! Ubiću se! Nećeš se biti. Okej, ja znam. Send gift. Send. Okej. Okej, idemo dalje. Okej, poslali smo Enici 13. Emi, nekoj Emi, sad ćemo Nini da pošaljemo poklon. Za tačno 41 i 20 sekundi. Sad ćemo Hana Hakerica, tako se valjda zove. Dobro, idemo Arijana. Hajde Larisa, požuri! Okej. Poslala sam sada ovim dovočicama poklone, pa ćemo dalje još da pošaljemo. Ostala će još Emily. Ajde, da se pripremimo. Priprema, pozor. Sad. Sad ti trkaš sad sa mnom ili šta? Ne, trkam se, ja sam se trkala sa mnom. Bez. Ujim, hajde! Zgledala sam se. Oš. Izgubila sam pola sekundi bukvalno. Ne. Ok, 1, 2, 3. Ubrzanje. Zašto bez reda uvek? Emily, koja ti je najgora stvar? Meni su one kao šipke koje se pomeraju. To je meni. 33 sekunde. Ajde, Larisa. Ajde. Ne smiješ 40. Ajde. Koja sam? Druga, ne, prva si. Ha, prva sam. Zato što si 40, 53. Ajde opet. Čekaj, sad ćemo isto vremena. 3, 4, sad. Zašto smo toko spore, majko mu? Ne znam, ja sam izašla izađi. Zašto bi? Zato. Hajde. Čekaj. Emily, što si počela? Ma nisam. Vratila sam se, pa sam pipnula traku. Uj, ajde skočimo u void. Void, iha! Uiii! Okej. Sad ćemo malo da... Larisa, gde si? Evo me. Sad ćemo da blejimo po gradu, da uživamo u novu godinu. Larisa! Šta? A ćeš da vidimo šta ima ovdje, kod iglica. E, da su školu ukrasili, to me interesuje. Nisu, ne verujem. Ja ću da proverim. Dobro, ja idem one kao onog velikog robota. Zašto nećeš nikad zajedno da budemo? Evo nešto novogodišnje. Šta? Prodavnica! Prodajte neke super cool stvari. Nešto kao... Market. Je li ovo nova igra? Šta je ovo? I ovdje imaš kao nešto da kupiš. Kupit ću marker za 50 dinara. Ajde Larisa, požuri. Idemo ovdje da se takmičimo u životinjama. Ko više vidi ovih, na primjer? Emily, igramo se novogodišnjih igara. Pa valjda ima nešto novogodišnje. Pa nema ništa novogodišnje. Wow. Bolje da igramo neke novogodišnje igre. Pa nema ništa. Pa nema tu ništa, dolazi ovamo. Evo ovdje ima nekih jelkica. To treba se nešto gledati. Idem ja. Emily, ja tebe čekam tamo kod novogodišnjih igrica. Zato što sada je nova godina.
I sad moramo da igramo novogodišnje igrice. Larisa... Ona će nestati posle. Pa onda ti meni reci gde si. Tamo gde se nalaze... E tamo. U, kako lep odgovor. Sad ja da te nađem. Pa sad idem, da, kažem. Idem tamo. Nisi mi pustila ne da završim rečenicu, pa logično da me nećeš razumeti. Tamo gde se kupuje novogodišnji ljubimac. Znaš gde je to? Ne znaš, tvoj problem. Okej, ne. Šta ti radiš? Reći ću ti bolje, ću da ti kažem bolje. Šta ti želiš? To je nešto da kao pitanje kao neka postavlja ti. Sada, da li vidiš... idi dočekaj da vidim samo tu gde. Znaš tamo gde se kao igraš igre, sakupljaš jabuke i to? Da. Idi ka ovim, idi kao do ono kroz uličicu, pravo kao tu. I kreni da se penjaš na teska kutava čuda. Ako pa, drugari, ako iz prvog puta uspem, ja sam carica. Kao što vidiš, evo me, i popećeš se ovde gore, tu sam ja. Okej, prvu rundu sam uspela. Ne! Pa. Ne! U void. Ubiću se. Nećeš te ubiti, šta pričaš? Pa bila sam tako bli... Šta mi je? Evo jer sam sišla do tebe, bukvalno. Ima da uspem. Hajde. Glupa sam ko noć. Zašto to misliš? To samo da jedan raz može da kaže. A ti nisi glupa. Pa ne znam da se popnem na najlaganije ove. Opa, šta se desi, bukvalno? Yes! Uspela! Ti si uspela! Ti si uspela, čekaj. Hvala Bogu. Sad ću da dođem, ne brani. Broj do tri. Jedan. Dva. Tr. Evo me. I. Evo me. Kako mogu da kupim ovo dijelo, je baš slatka. A sada ulazi u kuću. Emily, vidi, Emily, gore je onaj paket, gledaj gore. Znam. Si uzela taj paket? Ne. Hajde, pridolazi napolje. Pa ne, ja sam u igrici, Larisa, rekla si mi da dođem. Ja sam ga tek sad videla. Come on. Zedaš me, moram jumping potion da kupim. Imam ga jedan. Da bi je 100 jelkica. Vi ne znate, drugari, koliko to meni znači. Samo 100 jelkica. Šta? Šta? Ajme, gde ti ideš? Nemam pojma. Ne idi nazad. Ajde. Ja ćemo odigramo opet. Ajde. Sad idemo odigramo. Čekam te. Ideš? Tako. Ajde. Aha, tu si igra, ja sam mislila da je tu neka prodavnica. Hajde. Dobro, tebi ti možda izabereš, ja ne mogu da izaberem. Ja ću... Fast. Ajde ovaj, kao i ti. Ne mogu da biram, bukvalno mogu jedan jedini. Izabrala sam kao ti. Koji sam ja, tim plavi. Crvena, kao jedan mrazica. Napred, plavi, crveni se davi. Napred, crveni, plavi se davi. Dobro, pre ima Emirajno smisla nego moja. Ja sam jako loša 5, u tom. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 3 2, 2, 1, 0. Pali, hop. A čeka bomba. Ja ne mogu ni prvi. Čeka. Oh my god. Bukvalno, okej. Brzo. Larisa, sam ja glupa mnogo. Zašto to bukvalno govoriš non stop? Zato što ne znam da pogodim prvi procijati... Eme, to što ti misliš, to ne znači da je to tačno. Zato što je... Pa ti već 110, ja ni 60. Da, zato što sam našla super mesto. Neki je ultra mega bum bum ba čaka taka. Laka raka taka. Okej. Još powerful. Prvi put idemo kao u ovaj delić. Hajde, Emily! Mi je zabalo nešto. Šta? Nije fair. Okej. Hopa. Cupa.
O, ne, polako me stižeš. O, ne. Ja nisam ni tamo. Ja sam tu. Nije fair. He. Ne, morat ćeš sama. O, ne. Lon tebe mogu da, može da ubije. Ne znam, nisam sigurna. Ja dolazim što pre mogu. Ne, pala sam. Ne. O, vidi. Dobar dan. Ema, nemoj da ga skroz ubiješ sama. Poželim. Nemoj sama sve, hoću ja. Nisi fair. Evo me. Hej, ja sam već 400. Nije fair, prsa, ne. Pucaj. Ne može me da me stigne. Bukvalno sve si mi uzela. Zato što sam tu bila, ha. Ha, nisi neke. Cilj je Larisa. Hello. Bum bum, šaka taka, kako dobro pucamo. Pa mi smo carice. Ne, bukvalno sve smo uspeli. A ti, ti vodiš brzo cijeli 100. Ja sam! Nije fair, zašto sam druga? Ja sam 6. Svaka čast. Koliko si dobila jelkica? Ja 50... Nisi nešto mnogo. 50 i... Zosim. Oh my god, pigica mi raste gore. Oh my god, da vidimo moju pigicu. Pigica se slatka. Pa mo, ko je moja pigica? Tihi moja pigica. Moja stjupe dupe pigica. Pigica. Kući. Dobro, Larisa, ajde idemo. Idemo da igramo dalje. Da vidimo šta sve ima. Larisa, dođi, prati me. Emily, u kuću, brzo. Moramo da pripremimo se za badnje večer. Koju? U moju, dođi do moje. Što do tvoje neću? Pa ima jednom da Božić provedemo. Kolače malo da žderemo. Dođi. Zdravo, Emily, hvala što si Larisa, došla. Larisa, uvela si me pred tri... Okej, okay. Sedi. Tehnički ne mogu ja da ti dam tako da izvoli, samo uzmi. Poslužaj se svim što god hoćeš. Dobro, idem ja, moj ljubimac, da se kupam. Slobodno. A gde ti je, aha. Tamo mesto za... Homonjomo. Homonjomo. Sedi, gde hoće, ajde sedemo da gledamo TV. Možeš ti da sedneš ovde? Ne. Ajde sedi u svoj solić. Nervira me ovo je bolje. Ma daj. Tako. Voila. Pigice, jel ti se jede? Jel, moj pigici se jede. Emily, dođi. Da ti pokažem moj room tour. Hajde, hoćeš... Još jedan, zašto ne? A na kojem je tvoj level? Moj će sad četvrti. Moj je tek drugi. Okej, kad uđemo ovdje je dnevna sobica. Nije nešto velika. Tu imamo knjige, pošto volim da čitam. Onda ovdje je moja dnevna soba. Ne znam zašto će ovdje jelka ovdje, ali dobro. Onda ovdje imam moj trofej. Wow, kako lijepa jelka, to je moja kuća iz snova. Onda ovdje imamo kuhinju i to je to. Nemam para da kupim kupatilo, pa tako da moram kod tebe da obavim. Ajde sad kod mene. Idemo kod tebe. Imaš kolače, nadam se da imaš, jel neću badnje večer i Božić da provedem bez kolača. Okej, okay. Ulazi u kuću. Trčim. Ulazi! Ulazim. 10, 9, 8, ulazi, 7, ne može 6, da se učitava. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ide drugari, ja sam ukrasila ovu kuću. Nisam sigurna da sam sve ospala, da sam nešto ukrasila. Okej, okay. Evo tu su kolače. Okej, neke stvari uopšte nisam ne ukrasila. Dođi! Šta je ovo? Ostavi to do vas! Ja sam ovo ukrašavala. Pa. Ovdje su gore postare kao sve što Emily može kao da... Uzmi ovaj sladoled. Gdje je sladoled? Ne to ovo! Upsi. Sladoled. Sve što je za sladoled. Stolicu. Hamburger. I drugari, to je bilo sve za danas. Obavezno lajkujte video, subscribe na naš kanal i drnite nam nazvance pored ako želite vidite još neke ovakve epizode. Tako da, zdravo! Zdravo!